Trouxe? Čekaj, da vidim, valjda imam link. Pošalji Lazaru Todoroviću, Bubiju, znači... Ja što sam joj brate, neko radi, Lazi ima... 4K ima rezolucija. Mhm? 4K ima. Sad ću starting soon, znači ljudi, sad ću, kao ljudi, a ništa. Imaš decuma. Decuma, ne znam. Znači što staviš sliku u gledu? Hoću. Ali još stavio taj frat svoj. Čekaj, imam se na moj kanal, sekunda samo da mogu da izim link. Streamo 1 sat i 30 minuta. Accept, ako možeš. Mogu. I accept. Naravno da možeš. Ej, a si pitam, gdje dozim? Alo, daj moderatora. Uuu, evo ga Veljko, pozdrav Veljko. Evo ti moderator, Veljko. Misliš o Žepovića? Nema. Dobro, neću ni dajem ovo link, vi ste sad tu već. Misliš o Žepovića? Aaa, ovaj ovdje. Malo manje bitni nas. To je to. Sve spremno. Meni moderator. Šaljite link nekom ako hoćete da se iđe do live. Ali ne morate. Veliko pozdrav za tebe, ti si mi najjači lik na svijetu, šta ćemo, šta će banalno, a evo AWP Indije to. Da, Lazar, nemoj ti daš Lazaru, moderator. A, i, ovo. Čekaj, Red Line. To sam te, ne volim tu mapu, ne volim. Da, ne, dobro mapu, da. Red Line, ne, ko bolje, mislim da bolje mapu na AWP da bolje. Red Line, popala je mapu. Red Line, činim ništa da bolje. Kažite kako se vidi live sad. Lazar, ti smeti suma. Gledaj veko Živković još. Ne gubi se. Ja veko, ti vrlo. Što menjamo? Što mešamo? Uši Živković bi. Gledaj, evo ga. Piši na što odmiš. Treba pojma što piši. Meni, a evo, tuta. Kako se vidite, kad uđem u game, kažete mi, da se vidi cijel ekran, full screen ili... Sve se vidi. Ja, u full screen, nema onako crno sa strane. Da, da, četiri, pa četiri. Pozdrav za Veljka, pozdrav za Bubija, Veljka. Iiii, zašto šališ kad jeste? Ti si jedan tapo. Če dođe će me nabijeti. Ping, lili, opet veliki. Da ti koči? Kako sam kino ko žena na kajem celu. Ti koči? Ne da koči, to je do pinga veliki. A ne, jučki naš sad skobio. Pa to, to je veliki ping. Kako sam klepo lika, znači lika nas da slazi, da sam ušao Marko. Čudno mi je zato što ovo nije moja rezolucija, ali mora sve zbog... Headshot u nogu. Kako što zove, mora sve zbog... Ubit ćemo, nazredno se će pomogući, ti će nam nekad zbog. Hoću. Ali dobro malo. Kažete, da li da promijeni muziku, ovo je malo buđe, ali tako možete. Ne, ne, čuje se muziku. Ti ovo na copyright. Ovo je dobro, uspio sam se uspio. Pa ja ako imaš vinda, dobro. Klepe. Ubio me. Kažeš ti mi da sam bubi da čitam. Zdravim, tebi je 80. Aha, da. Tu se vidi na stranu. Znači, mi sad rodiramo 1 na 2.
Lazerna mjetica. Zašto imamo dva... A, mi smo zapravili dva na DS-a, zapravo. Ja sam si igrao u 3-3. Dobre. K'o da bi mi pi, k'o da bi mi? Ovo se vraća. Čuješ se, čuješ se. Znam se, znam. Opa. Ubit će mi. Ih, bre, nisam nije pikao. Ko pobjede? On. Pa ću da ću mi. Sekunda, ljudi. Ejde mi. Ubio sam ih. Zvijete, ljudi, moj tata ušao s ovu, pa sam morao da se jemiti. Ti će mi dođeš jedan na zadijek. Gotovo. Upao sam. Sada samo dođeš. E, držiš leve klipa i puca. Ne može, gledajte, veliki ping na ovom streamu, ne vas, više se žao. Al' samo tebi, nije. Zato što sam na desktopu, treba sve mi da se CSGO, ali mi se nešto zbagalo, mora da stavim. Ja mislim da je to zbog streama. Tebi je 90 minut, 35. 36. Dobro. Vidiš, veliki ping. Znači, sa četiri. Evo, 79 pinga. 84. Znači, klepali te opet. Sve što dođem? Ne, bre, što radim ja, bre. Igra je Lazare, što radiš? Znači... Tu sam. Ti si retikiran, znači, da ću. Levo jedan. Levo ti je. Dobro, dobro. Me čuješ? Naravno. Ej, a gdje su gore? Ne bre, gledaj, znači... Nemo, čekaj. Ne znaš gdje. Jao, kuće moje, znači udarit ću mi glavu. Sad ću dođim, opet. Evo, ovom vrćam. Jebe, ti plene. Zatvorim vrata tri puta već, znači. E, ovo je da se zagrijamo. Sada smo prvo rovno zagrijamo. Uvazi! Ne. Nemam gdje. Kada si ti stream 5 sekund? Čekam da se ja čujem. Alo. Dobro čuje se. Brate, vode mi ko u glavu. Tu vode. Mislim da bubi nije te. Neću u ovu igricu išti, izgledaj se. Ubi se. Zna to brvi što ne je. Moram je na zovu, samo ovaj ulazi u sobu, mora se uvijek. On je tvoj brat. Kada ti imaš brat? On je lik je vadio svoje. Sve. Lazar, znači, bravo. Če? Uvijek kuki mi ping. Vidiš tamo pored mog imena? Ubi ga, bre, ajde mi se, bre, ne vidiš me, bre, ubi. Pa već, ping ti koji si digao, bravo, bravo da mi. Šta da radim, pogledaj, pogledaj ping. Neće smršaš, neće smršaš. Jebem ti. Debel si.
Gledi. Šta ti ide, brate, ma nauči ti igraš, brili. On ima 5 ping, brate, nije čudo. Ko? Pa ovaj protivnik. Brate, znači njega sam išanio. Sad ću tryhardom, brate. A sam još tušao odgledamo zemlju. Čekaj, nemoj da umreš, don't die. Lazare, pomoć, help. Lazare, pomogli malo. Usar sam se. Hoćeš u M4A4, hoćeš? Hm? Hoćeš M4A4. To je to, na mjesto sam se. Gore jedan, pogođen u glavu. Ja sam G4 jedan dobro. Lazare, čekaj komentare. Pišem. Oče, pita nešto, Veljko kaže lol, Bubi kaže Lazar čitaj komentare, Veljko ponovo nešto priča, ja ne razumim ga. Veljko kaže, ja sam ga zbog kapsa, a ja moram, jer moderator radi to na primjer. Niko je nekog Veljko, zato što je moderator i žljava se na mrtvicima. Kako je Bubi? Čiti komentara različit. Ne mogu, brate, ping 2 miliona, shvati to, gledaj. 82 pinga. Kupiter, gledajte, ne znaš da ti skupi prvo. Aj, ne gubi se. Nemam internet za ovo. Ne, aj, čuti. Braša nas jedan, baza, baza, baza. 92 u okru. Braša li ga? Lili, Lili, samo da je normalan ping, znaš šta bi bilo. Ti še ne debeli ga? Lepo li ga? Prav, čuti si više. De? Što hoćeš ti, Veljko? Znači došli si i nekom si, brate, mutu si ga i što sam jučer udeo... Uuu, bolji ping, kurac, mislao sam. Gledaj, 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 gledaj! Gledaj, gledaj! Veljko je sopio nešto, ti bio sam... Kaže Veljko, kaže Bubi u smislu da skineš modu Veljko. Gledaj, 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 gledaj. Jel vidiš ti ovo? I da si ubiti. Ne. Brate, znači nisam ga vidio, znači ja nemoj. Radi ovo. Sam ti pitao nešto uopšte. Ne tebe na mene. Znam da nije. Bravo, najče, parkour. Raša mi. Jedan gore, jedan gore. Brate, likovi gadi sam. Neću sad, neću, neću, da mrdemo da budu. Kaži, Bubi će dođe kasnije. Da. I Veko rekao će dođe kasnije igra svoje. Da. Kaži, skinu na telefon. Присвети, присвети тоа граше. Гледи, гледи, гледи. Шта? Кажи ми, шта да уради Миша? Дръжи. Ти ебо ти цъкнеш за 2 секунди и то. Не кажеш да мене само глава гледи, а он е да учува за нещо друго. Гледи ово. Ти се не губи, значи дай им 86 у 9, значи. Gdje je ono? Da stavim samo na CS godinu da će da budu ono pilot. Da pokušam barem. Vupsi, gledam se. Gledaj ga, brate. Gde? To nema ga tu. Ovde? Tu! Dobro. Ovo prvo.
Vidiš u CS2. Me čujete? Da. Aj, molim te. 50 ping! Hvala ti Bože. Ti sam 79 opet. Tako je šerno ovdje. Niste ga vidio. Nema, pogledaj mi pin, pogledaj tebi pin, pogledaj meni pin. Igram bez sebe, znaš, gdje sam isto zunio, nema vreme da ne. Pogledaj. Jel se vidi uopšte kako igram? Ništa se ne vidi, jedin igram. Viktori, šta? Če me dodaš, ako smaš? E, a što sad ne daš tom bratu? Da bi još 4 sada vas igram 8. Ne. Što? Ajde, sorry, s tim pitanjem na glupu. Nisu glupi pitanje, zapravo su pametni. Što da vada, da koče nas? Znači hoćeš na sub, a? Znači hoćeš na sub. To pa čujem. Nema, pa nema, jel se vidi uopšte kako. Ništa se ne vidi. Ajde, dodim. Kako te klepali, bret. Ti me dodaš, bre, a ja tebe. Ja sam najde. Ja igram bez S, znaš? Šta bre? Bez slova S na tastaturi igram. Kad bi mi samo bio normalan ping, ne znam šta da radim. Da promeniš operatera. Češ, to meni je operatera. Češ, promeni operatera. Promeni operatera. Promeni operatera. Ajde, E, znači idem ja, ajde. Kad bi samo bio na rolu pinku. Čuš? Ne znam šta da radim. Ču doći kad dođe Bubi. Mi se kaš? Ču doći kad dođe Bubi. Idem ja sad. Me zezaš? Pa što će radimo, brate mi ono, mislim, ti neće me... Ti nećeš da mi da acepto šestin, vajte to ti neće. Da je ovo. Če si jesi acepto, ali neće startajmo tek sve. Sve jedno, brate, meni je krenulo vreme i dođe sad. Znači, gubiš se. Ti si. Evo ušao neko na stream. Zašto ja nemam moda Viko Živković ima da će ovdje? Reš Lazare? Da li je tu Veko Župić? Sve jedno, brate, meni je krenulo vreme i dobro. Znači, ljudi su... Ljudi, mislim da sam popravio ping, brate, mi pomogao. Baš se prigrao se radi. Ajde, sad će vam. Ono što mogu da banam. Ne, banova, ovo ću odmah da banam. Molim te da je EVP. Samo da je EVP, samo da je EVP, samo da je... Pa jebite. Počinu. Stavljamo.
Aj, približi se malo mikrofonu, molim te. Šta je? Približi se malo mikrofonu. Je dovoljno? Dovoljno. Samo bi trebao manji ping, budu, ja se nadam što. Aj, ne mogu se gledati, da ću se ovo sve počinu. Dobri, 35 pinga, 48. 54. Napisao ti buk i da je možda vrlo. Ako si mi zlago. Šalim se. Kako sam mi odbihovit se. Kako sam mi odbihovit. A što bolje ne skineš tu pesmu? Slušaj me, znaš kao pamet ideja, skineš tu pesmu na kompjuter i onda posle pušiš kada počeš. I to pa ti nije internet nego... Da skinem pesmu? Da, skineš tu pesmu i onda posle upališ i tako ide jer... Možda je pamet ideja, možda. Preko YouTube to MP3 konvertuješ. A? 64 pinga. A da on je ništa bolje. Iskinaš pesmu, gasiš ovo i... Pesma je 3 sata. Pa, to na koga da? Kol? Kupit je 220 megabajta. Lopi, gledaj, opet mi si digunao 80 pinga. Klepali me. Ne mogu, moram da stavim sve, moram da vratim sve. Zašto moram izabereš u sanje mapu? Znači, ti uvijek izabereš u sanje. Poslaš me nekak izabere među mapu. Uvijek ti bereš mapu, nikad sam zavrlo mapu. On se zove good luck, have fun. Znaš što se kampu, to mi čuje korak i zavrlo. Dereta. Klepali topice, što biraš ove mape, brate? Što voliš da radiš? Gledi ga, brate, još si AFK dobro. Klepec. Ajde, gdje bi to da radiš? Nisi za to. Čulivam, brate, neću digam što sam, nemoj treći. Gledaj, 93 pinga, brate! Još više nego malo. Nema, evo, sako, skinem neću. Da odjebiš više od mene. Evo, ne može. Šta ne može bre? Evo, pogledaj stream. Daj, gledamo, daj. Ali, ko tu još skida? A gde da skinem, gde? Ucaj, YouTube, odvojeno to, odvojeno MP3. Čakaj, ja se prikažem na sve. Klepnite. Baš je briga. Šta ti briga? Evo ti. E, uđeš tu. Dobro. E, i onda kopiraš link onaj. Znači, klikni na link gore. Tamo gde piše YouTube Vaps. Gore, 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 gore. Ne razume, majnice. Klikni. Kasni ti stream, bre! Link od to. Ne kasni meni stream, nego kasni tebi kompjuter. Kasni tebi život odavno. Sam skinuš. Evo. Klepao sam hit 2 na 1. R kod... Ne znam što sam dešao.
te, znači ovdje mi sleđa. Ajde dođi ti igraš, prvo. Kaži, brate, šta pećeš? Šta, ko pitre? Šta sam da ti gleda? Odakle? Evo ga, ide, ide, ide. Gde, ali evo je drugi. Evo ga, rašu, rašu, rašu. Pa ja sam ti rekao da rašu, znači ne jedi mi bomba. Rekao sam, evo ti ga tu ide i ti ide rašu, rašu. Pa evo ga tu, brate. E, kasno. Evo ga tu, tu, eto ga tu. Aha, vidim ga, da. Jebem ti 85 pinga da ti jebim. Nema, brate, kako da igramo ovu igricu? Udariš od zemlju. Ovo mlagu internet. Brate, ne znam gde je. Nema, sve sam uradio, nema više. I dalje gleda. Ovo je prvo. Šta je bilo? E, znači, ajde igramo, znači, kako znači? No, ti se kupio što ubijem, kucaš me, znači... Samo? Gledaj, vidi slik. Nema, tre igramo neku drugu igricu, ovo. Nema šansu. A internet, internet rast. Rast mod. Banuo sam na taj server. Dječak će... Bana ti me, to iskam na rast mod. Ništa, ajde idem. Hoćeš da igraš? Hoću da igram. Lažeš me da hoćeš. Jer ti toko hoćeš, a čak sad i da ne igraš, to ti bi... I ja treba ga skinem. Ne, skini ga zašto. Creating, ne update, u Insta, ne znam što. Da, 1 GB treba se skinem i... Pa da, hvala da nije. I onak imaš još 1 MB, protokol je to. Da ti za... Znači, ti da se... Za neki... Kako se neće skušta? Rekao ti Bubi, Nemanja, dolazim kasno i javim... Aj čuti, znači gledam stream na zvijeru. Gdje ne piše? Rekao Bubi, Nemanja, dolazim kasno i javim... Aj čuti, znači gledam stream na zvijeru. Gdje ne piše? No ja tebe bavim da sam. Če je ovo gledam u turne dneče, ja moram turne. Čuješ? Gdje bi? Šta hoćeš, kaži mi? Če ga igramo u Burnet. Znaš koliko je dobro kad praviš bazu? Znaš koliko je optimizovano? Opet zove zidovi, znači novo. Ja sam pravi nešto po veliku bazu. Ali nije to Discord, šans. Jebi ga... Neće igramo... Neće igramo više ovo. Ali nije to Discord, šans. Jebi ga... Ali zašto mora streamiš? Ko to fora, brad? Što? To je za ljude... Koji gubi vredno život, koji ne može to. Pa ja nam što nam katora. Znaš, da li neko češ se ti kažem? Ili misliš da ja? Ili misliš da ja mislim da ti ne mogu kažem? A idemo Jurgio Djelic. To ako ti bude lagano, ti imaš najveće sve ljudi. Hoćeš? Ne. Ne. Ajde, uđi u trn. Internet. Hvaj. Znači ako da budu živi. 27%. Pa? Bolje nego 26. Vaguero? No, mo... E, ovo bi ja pustio. Šta bi? Ali može. Dobro. Kako je to muzika? Čekaj da čujem. A, baš je dobro, baš se spremno ako pozdravim. A stičiš malo, da stičiš još? Šta da stičiš? Po muziku stičiš malo? Ne. Kože ti pričaš, brate, gdje da se čuješ? Stičiš malo, da stičiš još? Jo, brate, ovo igrica, zašto je uopšte? Ušao neko na stream, ušao je ili tvoj brat ili Vego Živković. Pogodio sam sigurno, znači neko ti gdje. Pa, misli li Dini koji sam stream? Pa ja gledam lag, znači... A ne, ja gledam i ti gledaš lag, znači... Ja nisam lagovo lag. Ej, znači CSGO, čekaj, nemoj ne...
CS GO više neću da strijem na pravo. Nisam lajkovo live. Pa vrati 79 ping, 80, 90, šta da radim, ne mogu ubijem lika. Juče je ubio normalno koliko mi se činilo, a sad mi je mnogo veliki. Ne znam zašto, šta da radim. Pa ne znam, brate, izgleda neću, možda neću. Ću pokušam opet da uđem u igricu, ne znam šta više da radim. Kažem mu šta ćeš. Aj kad dođeš, dođi pa ću da upalim CS GO, valjda će bude bolje. Kaže si igru u internetu. I ja znam šta ću radim, i ja znam, dobro, ajde, dođi. Ajde u internetu. Oću. Oću, oću, ima da igram. Ajde, ej. Jedi daj evo sad da mi sam te tovi gupim turnet i će igramo dok ti ne dođeš pa će igramo CS GO. Ajde. Čekaj, a šta tamo? Nemanja, od ovoga nema ništa. To jest, igrat ćemo posle ako mi dosadi malo da snimam, šalim se. I da, stvarno igrat ćemo posle, ali slušaju sam. Igrat ćemo, kažem ti pred sekundu, igrat ćemo posle, sad ulazi Bubi, tako da. Slušaj me. Ne ulazi sad, nego posle ulazi. Ne posle, rekao je, ide da uzve, da kupi, da jede, onda da jede. Onda bar update, ajde kreni da updateš. Dobro, samo hoću nešto da pokušam. Jel ima neka test mapa? Samo što sam ušao igricu, šta se gubiš? Ajde Nemanja, brate, pa shvati, znači, da će sada dođe, znači, treba napravim da bi mogli šta, lepo da gledam. Internet. Šta no, hoćeš, da svaki put umrem i da namještam cijel stream, šta? No, ti o mene ši okrat. Ja ću normalno internet, pa onda postavljam. Igrujte se, to. Nadam se da se ne vidiš. Znači ovo, full screen. Čuješ? Da, smanji... Šta da smanjim? Resolution. Evo ovo ću da pokušam, ovo je moja. Upali laptop power setting. E, kaži mi, kako se vidi stream? Ako se vidi onako kako mislim da će da bude dobro. Čekaj, crni ekran, trenutno, čekaj. A, odlično, full screen je, odlično. Full screen? Da. Ne lažeš me. Odlično se vidi. Čekaj, ovo to mi je, ako sad bude onako kako ja mislim da će da bude dobro. Gdje sam dolično mutno, čekaj, 1008, ne seri, dobro, može. Ja smanjim, 144, moram ovako da stavim zato što, kako se zove, moram ovako da bude... Zašto tvoj stream koji ti gledaš i stavio na 1008? Stavio sam da vidim kako se vidi, evo smanjio sam na 144, sad. Da, ti si to počeo. Ovo ću da ugasim. Da uđemo CS, ja sam internet. 144. E, znači igrat ćemo internet. I gubi će slijedni internet, pa će svi vidimo internet. Pa ne gubi se. Kako se puno pregleda, pa ima više igrača. Idem na test s mapu da im... Server ljudi gledaju stream. Ozbilj, kako lažeš? Gledaj. A upališ Sheridan. Debeli na telefonu sam. Pa, uključi kameru. Kako da ti snimim kamerom? Koliko imaš pregleda? Aj, ako sad... Slavo. Aj, evo izašli, sad ima dva. Lili. Kad lažeš, bolje ne lažeš. To ću ti kažem. Gledaj taj jedite što se zove. A juče, dobre, čekaj, a zašto ja dao se invite pa? Dobro, pa vam ću se invite. Ja vam kažem, a zašto ja je ono reći, nema da spiljene. Valjda će sad bude bolje. Ne, ono kao, ja vam kažem kao, ajde invite nas Bobi. Čekaj, a on kaže, a ono tamo. I ono neću, a što si još neću? A čekaj, a zašto ja to se... Jeste vi na lidi pa da se... Pa zato što ja nemam Jovanića za prijatelja. E pa dobro ću se invite vam. I ono što šta veće bilo. Evo, ima ličići. Ja sam vjerujem, nije sam zavljeno. Evo, ovi si iskino ima. A igramo Flying Scout Map. Evo, samo da pokušam nešto. Naravno da ne. Dim, da će ne bude veliki. Ajde. Neka velika mapa dim, što će, evo. Znaš koji, srštaj mi se.
Hoću povećati rezoluciju, ako mogu povećati rezoluciju. Ti šta sad? Ja ne mogu povećati rezoluciju. Šta se kupiš da ti četi? Full screen bin. Znači, ne znam šta, juče mi... Me čuješ? Kaži mi što ću... Aj, jedan tu danimo sad. Juče mi je bio najnormalni ping, ja mislim. Bilo mi je na početku streama isto tako veliki, ali posle mi se smanjio. Znači, izgleda da... Šta je ovo? Gađam se s grudvima, šta je ovo? 10 HP, ijo, šta je igram? Šta igraš, bro? Jedan ping! Jedan! Pa kad si setovao protiv botova tu pa džir? Jedan ping! Setovao si protiv botova tu pa džir? Jedan ping! Ej, još ne gubi se, ja sam jedan imun. Ej, ako mi sad bude jedan ping, pa ja ću da vrištim. Dečak, setovao si protiv botova, ti si obnovao server, si glup! Šta, ajde idemo Pepro, zanimljivo je mnogo, ako bude jedan ping! Ne moguće skoro da imaš. Jedan ping je nemoguće da imaš. Znam da nemam, da je nemoguće, ali bolje će bude manje. Mislim, moguće, ali i novo teško. Ajde, dodi mi. Uj, ti to razlučio koristiš, bre. Šta bre, kako su pobedili, bre? Ajde, bre, ne gubi se. Ajde, dodi mi. Šta bre? Dodaj me. Čekaj, bre, da vas se namestim, ko se hera. Prime account, verifikiš. Što nisi verifikao da imaš Prime, ja imaš kate. Kako sam dokoj? Ali čekaj, što ja da se da pa dobro, ali on će... Evo, čekaj samo da se podesim, to sve ću... Crosshair mi se sviđa. Ali nešto što mi se ne sviđa. Evo, ovo je dobro, da se crosshair mi se... Čekaj ovo sam nešto. Mnogo stara muzika, ne. Šta je ovo, pin bins, e, clear the ca, the, caos, na v. Doći to ovo, bre. Kako da im da li mi radi on? A, hoćeš da me dodaš? Radi nešto da je veliko, pak se nešto vidi. Ja sam bi ugasio Google, jao, sad opalim. Si tu? Ne. A, radiš ti to, mećeš ti imam? Svaki dan po sada. Dobri. Ajde! Jel će igramo neće igramo, šta reći se? Ne ćemo da igramo, ništa sad? Ništa, ali idem da pokušam još jednu mapu, da mi šta si, da si da odšli da imam više. Ova ćemo obred igramo za sad. Gotovo, ja sam već još. E, pa onda idem ja da igram internet. Sad ću uđe Bubi, tako da ću ja da igram s njim ti, onda igram sam. Šanse, idem da pokušam još jednu mapu, ti do tad ne dođe. Pa gledaj Bubi što će da dođe, viš da ga nema već 10 minuta. Nema, je otišao da uzme da jede, da kupi da jede, potišao da ruča, da ručka. Ište da koliko ping, jedan ping i dalje, Imaš ti kontrol neki uskoro? Kako je dobro! Čuti mo! Imaš neki kontrol neki? Imam. Hemija, koji je danas za datum? Danas sam... ne znam. Nedelja. 29 je. Da. I znaš da danas imamo kontrol? Ne znam, ja sam ovo. Ne znam kada je. 29 je. Ili me samo laž zato što daš da danas, znaš ili uvijek? Ne mogu. 28. Hvala ti. Za laž. Ali da može... Ne. Znaš koliko je bolje kad imam ping? Evo sad ću da... Traj pardon. Jedan ping, znači... Gle sad. Jedan ping, vrate. Ako mi bude upravo ping... Znam, ne smaraj. Ne znaš. A bre, kažem ti, mnogo bolje kad ima jedan ping. Brate, ti si retardiran znači. A bre! Imaš jedan znači, ti retardiran. E što ti retardiran? A zezaš. Ne, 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 ne. Če? E, kako se čujem? Ja se čujem dobro na stream. Ili se buđe u tom? Čujem se. Ne, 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 ne,
da ti izbacila kopu. E, bit će mi jedan ping, ja znaš? Neće. Ima se, e, mute je... To se vas ne pozitira. Znam da se. E, bit će mi jedan ping, ja znaš? Neće. E, mute je... Jeste, ja uvrčem. Šta rade bre ovi bote? Ajde postavim da se trebaš na easy bot, to se sad postavim next bot. To mogu, ali ne znam kako. Mora, izađi me iz. Neko ne znam se. Da sam? A onda, pa sve što sam kupio što ćeš, moj. Trini bot sa... Ba, stand guard mobile, ali kako je? To se tiče. Kako dobro ovako. Mislim, nisam ništa bolje, ali ovi boti kad su u mjestu, pa nisam ne znam igrao. Šta mislim? Šta misliš, koliko će mi biti pilo sad? Biće za 30. Ako bude, polizit ću pod. Ja mislim da treba malo da dignem, da mi bude ovako mali ping malo, dok se stream ne... Mislim, ubi mu bot, ubi mu bot. Ja pogled gore, desno mogu. To moram tu. Ljube je, botinu. Kaži mi kad uđeš u igricu i kad si mi invite da mogu rijeti. Šta radiš opravo? Čeka pri tebe da izađeš u invite. Mhm, čekaš mi. Ja te ne čekam. Ajde. Ako si mi slago, opet ću ti kažem. Aha, da sadam. Sorry. Ajmo, ajmo neki AWP nešto na sir. Ako ne bude bi AWP, ja sam AWP, ne znam što. 12, koliko igram, bre? Dok igram? Do 5 i... Koliko već? 45. Do 5.44. Do 5.45, znači. 44. Da, ovo 40. 5.45. 5.44. Igram do 4.45. Šanci, kad sam se ovdje? Ja sam se... Kad sam se osi pre neki... Ko, čekaj, sad ću ti tačno kazan kad sam se... Ali ću tačno da vidim. Jel sam tačno palio stream, to jest možda... 5 minuta. Neću da ga zezam, ne smara i neću se svađati. Ja sam 6.45. Gledaj, zađi mi sad do kanala. Accept. A sam? Ništa mi nije zašto. Samo accept. Ajde, šta sam sad ja da vidim? Da. Broj minuta od streamovanja uživo ne piše. Piše mi 16 sati, wow. 30 pri... Aaaa, gledaj, 30 prikaza! Šta pri? Pa... Aaaa, gledaj, 44 minuta. Pa... Znači, to je... Pa, ja bi pa Indija prakoče. Da, tačno to je stavio. Neću da igram. Ajde, šta da banem? Ne igram, pa šta, banali prvo AWP, da što ti biti? Pa šta ako su banovali AWP? Pa neću ti igram ništa. I na seriji, banat ćemo u sever, sever, ako li sveći. Nećemo, naravno. Dobro, ajte, banat je. Da što? Ma ja ne igram ništa, kapiraš? Ja neću igram... A brz, jer trdiram! Jebo te AWP da te jebo, ja sam te AWP pa su banovali, pa? Pa. Ne budi autističan kid. Šta banim? Ja sam banal. Red line ako ne banaju, dali ću ih klo. Žele kad... Nešto te, neće igra nema. Dobro, ne moraš, ajde vidimo se z... Ajde, šta se razmišljaju toliko. Samo da ne banaju Buden u SP, to mi si igra. Evo, banu već ti ja to onda. Evo, dali ću te glavu onda. Evo, ne slušaj. Ne slušaj. Pa se da ti ljuhovića, stari sa njegovim stomačem, stomakom i... A bre, evo ga, ban. I šta igra? I šta sad igra? Ovo ti kuplica ako ustane 4 mape bilo. Ija, možemo. Ovo da. Sjećaš kada smo ih klepali? Da, da, dajmo, možeš da. Sjećaš kada smo ih klepali.
Aj, ono su bile botane, a ne ono što ne radi crtene lebre, za bom. Kulim da je. Da bre. Mamice, 60-70 ingića, ili... E, znaš što volim da vidim? To mi života želja da vidim ovako veliko. Mamo, kako se vrte, bit će svaki kad se nemoje, brata. Pizdu, znači nik nema ni 100 pregleda. 87 pinga, bra. A da vidim kada bi gasio mozu. Šta bi bilo? Šta hoće biti više? Nemo, šta će se raditi? 62 pinga. To što sam ugasio muziku. I kiklo me from the season. For season. Eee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 e
Ovaj kad put se drži se trla tako dano. Lik ima badge iz 2012. badge. Ajde da pokušam da uđem na Viber da pričamo, a da ugasim Discord. Neću da ulazim nigde više. Moram, molim te, poslušaj me. Neću da pričamo, nećemo na Viber, znači ne znam. Pa jesi peder, brate. Znači, neću, znači trudim se s tom Discord pa namestim jedan mikro. Nije, ništa, nije, ja samo sam ja Discord na kompjuter. Kako nemaš Discord na kompjuter? Na telefon? Pa nemam Discord na kompjuter. Pa, ništa, pa čuti, da čuti, ništa, ajde, ništa neću kažem. Pošto si peder usrni. O. Što je veliki, sad ću dođem. Kako dobar lek? Ko je? Omg. 13, 13. Kada će više ovo? Čekaj. 85. Nemoj njegu više. Gdješ? Kako se nekaj? Ne znam se pogovi. Ubi gaj. A! Aj, upuci mi, upuci ću ti u glavu. A, mama! Mater ti tvoju. Čekaj, mi pali muziku. Nije, nije, nije. Šta se pogledam? Gdje ćeš ti na nas, bri? Ja i on sobre. A, kako dobar lik? Gdje sam ušao, ajde. A, dobro. Jebem ti pingić. A, pingića 40. A, nemoj me ubijat. Kako ti klepa? Šeš gdje zadat kape? Ne možeš ti bre, beži tamo. Beži tamo, nisi u našu. A, neće startujemo meč. A sam ga zajebo.
moram se zakrenuti. Vidim ti Deus. Ja nisam. Starta meč i dolazim u 3 sekunde, znači moram nešto da proverim. Zadnji put, znači ako onda ovo je ping za ovo. Brate, igra moj internet je. Nije, zašto sam ga deinstalirao? Sad bi ti update-o i gledali bi da pravili 3 baze. Ajde. Znači, poslije će igram on to, neću to na stream tu u šugovi, to niko ne želi. Neću igraš poslije, to sada reći više. Ajde, znači ili accept ili ću da igram poslije s bubom, znači ajde. Ili mi pošaljim ili znači reću da accept. Kako ja ti pošaljim kad nemam tim, ajde. U, imam, imam, ajde se da. Čekaj. Već su ti debilo tu. Ajde, sad ću dođe, sekunda! Mi se šalim. Evo me. Flexibly. Evo me, čekaj. Samo da ne banu ja lepe Indije. Čuješ? Čuješ me? Ajde, šta banujemo? A, već se banujem. Banujem ja, pošto sam prvi. Ovo. Ne. To neću da igram. Pa niko to neće da igram. Ajde, to. Šta si, ako si banu LVP? Jo, banu sam LVP. Samo ću ti dati pesnicu ko sam nas. Ja sam retardiran čovjek. La. Šta više da uradim da mi bude jedan pink? Da promeniš internet, znači ne šta ti si. Šta mi se, svima pa citeri, svima se. A možda sad se svano svima slab. A znaš šta ću da pokušam? Svima je slab. Zadnji put, znači kad dođe Bubi idemo na Viber da pokušamo da pričamo. Ako ne, neću više ništa pokušam. To je zadnje što ću da uradim. Bude veliki put. Ovo ću da streamam, pa ne znam što je. Nećeš da streamaš, već ne znam što još. Šta bre? Šta idemo oko sporo? Smo mi sad live, smo na live. 71 put. Smo live? Ne, nismo live, gle, ne mogu se krećem. Pita se te, smo live. Ne, nismo live. E, baka, prašta, to smo gdje smo dostati. Normalan ping. To je snije i dalje, ali možeš igra. Bako, prašta se točno pesmu u osadu do sad. Koga bi ga? A ko on je bio pogodak? Ja neko pokuš tu, pa odlišim, što sam ti sada da pesmu? Jel će uđeš ili nećeš uđeš? Čak mislim da mi pišem. Debeli? Ovo... Tu... Tu sam, ono smare. Šta će biti više koji su termini su mrčili se? Šta su to? Ne bi se ti usudio. La. Gledaj. Gledaj šta se zavrlo. Ne, ništa i nije. A da, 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 ti 50 health-a, 100 health-a, ja vezim. To su već kuk.
Что чего? А бля, чего же ты на гейм ебать? Башка за первый раз читает. Не, че знаешь? Не, заклавы! А, мы сбагала. Ользу, привет! А? Привет, мы со светлой. А? Торе валя. Торе валя, не бойся. Не. То может само значит, если ты навеча прибора, то это все чанство. Мац. О, hello. Хочешь напарить за бегом? Мисс, брат. Качай. Мисс, я качай. Лево. Не, давай, о, щит. Я губи себя плачу. Алло. Как его бьё, правда? На какой зон? Mm? На какой зон? Чуешь, я за какой зон пытался? Знал какой зон. Верен? Знал какой зон. Какой зон, а это? Он и как флеш сам от цены не могу вообще. Ай, не губи себе пить эту зелень, какие горы. Чекай, мьютен се ма. А не, че се мьютишь, бле. Не че говоришь сам от цены. Труди се, бре, мало, бре. О, не пали мозга! Шта, збок тебе да се не мьютен, там не знаю, шта, не причем шта. А, понадо, збок мере, зачи. Че не едем курат више. Досадан си. Zašto hoćemo odigramo onda ako sam ja dosadan i ti nećeš igrati? Gledaj, me voli pa opet. Znači trudi se! Aj ti s ovih krim da se trudiš, ajde! Saši, znači gled, moja i tvoja razlika nije ništa velika. Jeste, 20 pinga je ogromna razlika. Nije. Veri mi da jeste. Pojem klepe za ti. Ne znam da je. Levo, levo! Nemo šans. Pravo imaš najveće. Kako sam neko? Pogođen. Što najveće toko? Mi se sve mora da rešavam neće. Ne znam što vidim sad, ja sam pričao... A kako zato da me čekate? Tipa čije. Desvo je, desvo je. Da ja mogu da izvadim pušku koliko mi koči. Šta se gubi za čekaj? Ubi ga, molim te. Pogledaj, gledaj, gledaj. Ubi ga, bre. Da pauzira meč, dok ti ne dođe toliko. Ne. Pauz. Štirator, jedan. Neće sad usred gejma da nam se pazu, nego će sljedeće. Samo si retardiran. I kako ga ovo nije ubilo? Zagubio sam sve. Ovo je kusni zvanim. Ovo je dobro. Samo kad bi mi bio normalan ping. Ne gubi se da čekaj. 97. Znaš koliko razlika 36 i 97? Čeo ne ja pozim. Gle ga knife tome, gle ga knife. Drži ovo tijelo. Gle, puška mi se neće uzvoj. Kupu, koči. Uz koliko ovo internet, shit. Kako mi se dači? Tako što, tako što. Gde bi nam dobro? Dobro internet, zapravo. Klepa se. 99 ping. Sad porasim. A prate, ne mogu veriti. Zajebam me. Koji ti ping njih? Sve ćemo radim s ovaj ping s šugami. Nema, gasom stream, brat.
konačno sam shvatio. Ne gubiš. Ali je bre. Ćemo čekati. Levo ti je. Oh my god. Nije ti sam nisi vidio. Dobro, bilo se tako. A, fukao sam. Zabrao se da ti kažem što. Šta? Da idem sa Discorda za čas. Lepo sam ih. Ne znam više šta radim. Stopinga, ej! A, ne mogu. To je to, gasim se. Live. Nema ništa. Ponovno. Pozdrav.